Republička prosvetna inspekcija završila je vanredni inspekcijski nadzor u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i predložila da se razreši direktorka Snežana Knežević. Zatraženo je isprovođenje disciplinskog postupka prema pedagogu, psihologu i sekretaru škole koji će biti suspendovani do okončanja postupka. O celom ovom slučaju, ali i situacijama u školama u Srbiji, razgovaram sa Ivanom Ružičićem, direktorom gimnazije u Čačku. Dobro jutro i hvala što govorite za Euronews. Dobro jutro. Prvo da vas pitam, da li očekujete da će direktorka škole u Ribnikaru biti smenjena, kako je inspekcija predložila? Gde tu vidite ličnu odgovornost za situaciju nastalu 3. maja i sve posledice koje pratimo od tada? Pa znate kako, mislim da svaka ta ostavka je moralni čin, jer to što se desilo je pre svega strašno, znači za sve nas koji radimo u prosveti i koji smo svakodnevno sa nastavnicima i učenicima, znači svi mi znamo da je za direktora škole i za jednu školu bezbednost uvek najveći, da kažemo, problem za sve što mi radimo i za neke aktivnosti koje sprovodimo u školi i za one van nastavne aktivnosti koje se sprovode van škole. Tako da mi stalno i kolegama i učenicima govorimo o tome da je bezbednost nešto o čemu stalno svi moramo voditi računa. Ne znam konkretno ovde o čemu se radi, a sigurno da je to neki moralni čin i mislim da će koleginica sama doneti odluku šta će uraditi, jer znate kako, svaka škola je priča za sebe, svaka škola ima svoje osobenosti i onda na osnovu toga mora da se polazi i da se to analizira, a sigurno da su ti neki organi, znači i prosvetne inspekcije, razmatrale određena pitanja i kako se postupalo i radilo. Da li je to neko individualno mogao da spreči, to je sad pitanje za sve nas. A kako vidite situaciju u kojoj imamo traženje smena mnogih direktora u različitim školama po različitim situacijama, što pitanja bezbednosti, što nekih drugih propusta, gde je tu, odnosno koliko vidite realne odgovornosti pojedinaca, a koliko traženje nekih rešenja pod pritiskom javnosti? Kažem, mislim da to nije neka, možda je to sad neka euforija i tako dalje, da se neko okrivi, da tražimo krivca. Direktori škola su najodgovorniji. Mi kao direktori škola ne bežimo od toga. Mi znamo šta su naše zakonske odgovornosti i šta su naše zakonske obaveze. I mi se trudimo u nekom svakodnevnom radu, znači da razvijamo neke principe koji će svaku školu tretirati, znači, kao jednu zajednicu koja radi po određenim zakonima i pravilima, ali, kažem, svaka ta zajednica je osobena i u tom smislu svaka škola treba za sebe da analizira da li se tu postupa dobro, da li direktori rade dobro, da li se u jednoj školi razvija ono što i treba osnovno da bude, znači, pokretač. Svakoj školi onda svako treba da uzmemo deo odgovornosti. Ja sam u nekoliko navrata i rekao, znači u celoj ovoj priči, kada se desio ovaj događaj koji je promenio prosvetu u Srbiji, čini mi se koji je promenio Srbiju, znači mi najmenje čujemo glas nastavnika i učenika. Znači mi moramo da sve više njima damo reč, da oni govore o tome o čemu su problemi, šta je to što njima treba, kako im treba pomoći da uopšte napravimo da škole budu maksimalno bezbedne, da se svi tu dobro osjećaju i još jednom kažem da stalno razvijamo tu saradnju, poverenje i ljubav prema znanju, jer škole kao zajednice pre svega zbog toga postoje. Da li vidite okruženje, odnosno sistem, da daje alate i položaj i nastavnicima i direktorima škola da zaista i mogu da snose odgovornost za sve ono što se dešava i po pitanju bezbednosti, ali i po pitanju kvaliteta nastave? Nisam siguran da sistem koji ima određene procedure i alate da je uspeo da odgovori na sva pitanja. Jer ako hoćemo da pričamo otvoreno, znači vi imate da se vaspitno-disciplinski postupci u školama vode po upravnom postupku, a činjenica je da u svakom tom upravnom postupku, znači koliko god se škola trudila, imala sekretara, pedagoga, trudili se da se sve to ispoštuje, znači u velikom procentu slučajeva škole gube od advokata zbog nekih proceduralnih stvari, tako da mislim da je veliki problem što se vaspitno-disciplinski postupci vode po upravnom postupku i u tom slučaju od škola se traži da između ostalog ispune i neku svoju vaspitnu funkciju, a u tom slučaju mi ne možemo, jer vi silnu energiju utrošite, znači da
rešite određen slučaj, da delujete vaspitno, a onda vam čitava ta procedura pada, što smo u ostalom i videli, što u stvari govori da škole nemaju autonomiju da realizuju tu svoju vaspitnu funkciju i mislim da o tome sve više treba da se razmišlja, tako da bez obzira koliko su te procedure što se tiče nasilja precizirane, pa tačno postoje nivoi nasilja, tačno može to da se prepozna, mislim da tu ima još dosta prostora da se školama da mnogo veća autonomija i da škole stvarno donose autonomne odluke, jer vi imate na primjer slučaj da se neke odluke rešenja direktora škola, na primjer o ukorima nastavničkog veća ili ukorima direktora, čak dolaze do Ustavnog suda i Ustavni sud to raspravlja. Nisam siguran da je to normalna situacija, da se, na primjer, Ustavni sud u jednoj zemlji bavi ukorom direktora koji je direktor jedne škole izabrao. Gospodine Ružičiću, na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce.